Srđan Janković, jedan od dvojice osumnjičenih za ubistvo Danke Ilić u Banjskom polju, ponovo je saslušan u Višem javnom tužilaštvu u Zaječaru. Ovo saslušanje pratila je naša Katarina Golubović. Katarina, šta je Janković ovoga puta rekao pred tužioce? Dejane, jako škrto saopštenje ovoga puta stiglo je iz Višeg javnog tužilaštva u Zaječaru nakon saslušanja koje je počelo u 10 sati i završilo se svega sati po vremena kasnije. U saopštenju koje je stiglo iz Višeg javnog tužilaštva stoji da je danas saslušan Srđan Janković i da su samo u stvari prikupljani detalji više od onog saslušanja koje je održano pre 15 dana, odnosno 4. juna ove godine. Mediji spekulišu, odnosno neproverene informacije za sada još uvek i nezvanične jesu, da se on držao danas svoje pređašnje priče koju je dao, odnosno iskaza koji je dao 4. juna, da dakle nije video Danku tog kobnog dana, da nije dakle Danka usmrćena automobilom, ali nova informacija koja se pojavila u medijima jeste ta da je Srđan Janković ipak detalj više izneo što se tiče samog tog kobnog dana, odnosno razlog zašto je na Starobanjskom putu pored deponije za zastao, a razlog je, kako navode mediji, taj što je morao da telefonira. Advokat, odnosno branilac Srđana Jankovića, je nakon saslušanja se samo kratko obratio medijima, gde je zamolio u stvari sve medije da budu jako obazrivi s obzirom da je slučaj i tekako delikatan prilikom izveštavanja, da ne plasiraju neproverene informacije i naravno da Srđana Jankovića ne nazivaju krivcem zbog toga što je on samo osumnjičen i istraga po ovom pitanju se još uvek vodi. Advokat nije želeo da iznosi detalje sa saslušanja, odnosno ništa zvanično nismo dobili o tome u kom smeru je istraga danas tekla, a ono što svakako znamo jeste da je, dakle, on do detalja opisivao danas taj kobni dan i sve one detalje koji su ostali nejasni, dakle, nakon davanja njegovog iskaza 4. juna. Predlažem svakako, još samo u stvari za kraj tu informaciju iz Višeg javnog tužilaštva stigla je i potvrda, dakle da je formiran jedan novi predmet s obzirom da je advokat danas potvrdio da je jedini validan iskaz u stvari koji je Srđan Janković dao iskaz dat u tužilaštvu upravo tog 4. juna, a da se njegovo priznanje koje je dao policiji pre toga preispituje, zbog čega je, još jednom da napomenem, Više javno tužilaštvo formiralo predmet koji će se, dakle, baviti upravo ovom situacijom. Ja predlažem da poslušamo advokata Živorada Bogdanovića, da čujemo u stvari kakve su njegove prognoze, u kom smeru će istraga teći i kada možemo očekivati epilog, odnosno završetak celokupnog ovog ispitivanja, odnosno do kad bi trebalo da se zna da li su Dragijević i Janković krivi za ubistvo male Danke ili nisu. Ovaj slučaj se neće rešiti sigurno narednih nekoliko meseci, jer tužilaštvo planira saslušanje još nekih svedoka. Sva veštačenja još uvek nisu pristigla, tako da do kraja septembra se sigurno neće završiti. To je 6 meseci za koje je zakon predvideo da se u tom periodu mora okončati istraga. Da ne licitiram, čini mi se da je to 4. oktobar ili tako nešto. Hvala ti, Katarina, na ovom izveštaju. Bila je ovo naša Katarina Golubović iz Zaječara.